Ako imate nešto da kažete za televiziju, sad je pravo vreme. Ovo mi se stalno vraća ovo žaba. Aha, neka. Ćao Runi. Ćao Toni. Dobrodošao u Klaven bar. Bolje vas našao. Ja se osjećam kao da sam tebi ispunio želju, a ne sebi. Jer se sećaš da si mi poslao poruku pre jedno godinu, 2 dana koja je glasila: Toni, hajde molim te počni da radiš Klaven bar, ti si nam jedina živa i zdrava veza između sadašnjih i prošlih vremena, ali tako nekako glasila? Da, sećam se. A što znači ta poruka i što si mi to poslao? Poruka je zapravo bila poziv na akciju da se ukrcaš na barku istomišljenike, tako da evo nas ovde danas i nadam se da ćemo nešto zajedno da uradimo. Zato što mislim da smo u deficitu sa medijima i da je pravi trenutak da se priključiš i da počneš nešto da radiš. Evo, priključio sam se, hvala ti na tome. Da te pitam, ovaj Klaven bar je nastao najviše energijom koja je pokrenuta iz Crvenke, sa potoka, klub Alkazar, tvoj, ili tako? Da. Kada si počeo tu priču, da li ona i dalje traje i zašto nije onako kako je bila ranije? Počela je zapravo, prva zvanična žurka desila se 1. maja 2013. godine. Krenulo je kao nešto totalno bezazleno druženje nas, nekolicina iz ekipe. Kod tebe na tvom salašu? Nas 20. Totalno bez bilo kakvih očekivanja, bez bilo kakvog cilja. U početku su žurke bile čak i besplatne i vremenom je to ovako malo raslo, dobilo neki lepši oblik. Pojavila se neka kritična masa, imali smo stvarno i dobar zvuk i dobru ekipu i to je poraslo nešto onako. Trajalo je to sve u Crvenki, Crvenka i dalje stoji, samo Crvenka je trenutno u svom nekom potencijalu dostigla maksimum. Održavaju se neke žurke, dosta ljudi se, da kažem, celilo sa sela, otišlo u grad, neki su otišli van države, tako da trenutno ne može taj kontinuitet da se postigne koji je prebio. A gde je nova publika? Pa sad smo, ajde da kažem, skoro 2 godine u koroni, tako da ne znam, morat ću prvo da vidim je li ima ove stare. Moraš da držiš kontinuitet da bi imao i neku publiku koja tu stalno dolazi i tako će da dođe nova publika. Sad u ovoj rupi koju smo imali u ovih 1.5 godina, ne znam šta da očekujem, da li će neko novi da se pojavi, da li će ovi stari da dođu, da li su promenili svoje navike, da li su otišli za nekim drugim interesovanjima. Znači podrška nije bila tamo gde je trebalo i to je to, jel? Mislim da je Crvenka svejedno prevazišla samo sebe, neko mesto od 10.000 stanovnika koja ima letnje žurke svake nedelje sa po 200 ljudi i to da kažem ne sad bilo kakvih 200 ljudi, stvarno su ljudi fini, pristojni, nije bilo problema, sve je bilo kako treba, ja sam sa tim zadovoljan bio. Sad, da bi uradili možda nešto više, da bi doveli možda neko svetsko ime ili objedinili to na malo lepši način, kroz neki kamp ili kroz još neka interesovanja koje su mogli tu da se ubace, bio potreban novac u te opštine. Ali to znači da opština nije prepoznala tvoj potencijal? Pa ne samo, ne moje opštine, nije prepoznala potencijal cele te ideje koja im je tu bila svo vreme, da kažem, ispred nas. U Novom Sadu se desilo potpuno suprotno. Evo, došao sam ovde, živim već nekih 7 godina, mnogo više opcija imam nego u Crvenki. Sledeće godine radimo u Kolegijosmu kulture, koja je već jedna velika stvar koja je prepoznata od strane grada prema nama i neka prilika da neke svoje želje, ideje i vizije ispunimo. A takođe kroz klub Tunel koji živi već 6 godina. A zašto klub Tunel nema dobru konkurenciju u gradu? Pa pazi, klub 24/4 u Beogradu, tako da mislim da je to odgovor. Hvala ti na odgovoru. Jer ti smeta što Novosađani Tunel zovu Runel? Ne smeta. Hvala im na marketingu. Kažem, ne smeta. Hvala im na marketingu. Aha, a se zna zašto ga zovu Runel? Pa ne znam, to bolje njih da pitaš. Imaš ti kakvu ideju? Ne.
Imam ideju, ali zadržat ću je za sebe. Dobro, hvala ti na odgovor. U svakoj Club & Bar novoj TV emisiji DJ gost zvezda, a to si ti, jel tako, se osjećaš tako? Osjećam, baš mi je drago. On bira svog DJ gosta, on je tu ekskluzivno po tvom pozivu i ti si večeras pozvao jednog mladog momka koji će da zagreje publiku za tvoj večerašnji izlazak na TV ekran. Kaži mi, jel misliš da imamo dovoljno mladih DJ-eva koji bi mogli da postanu tako faca kao ti, ili barem blizu, kao što si ti? Eto, trenutno DJ koji dolazi da mi radi intro, mislim da ima veliki potencijal iz divne porodice, Čale ga jako lepo vaspitao za početak i da kažem, to su temelji onoga za šta treba da postaneš, ajde kažem, zvezda. Tako da ja stvarno verujem u njega i nadam se da ćemo jednog dana da sedimo i da pričamo o njemu ovdje, da ga reklamiramo. Ali misliš da su naši DJ-evi na sceni generalno vaspitani ili ne? Pa, šta bi ti rekao, sad ovi mlađe generacije, nisam sad tu da budem iskren, nešto previše nekog potencijala prepoznao, sve se tu vrti u nekom šablonu nekih istih priča, neki vrlo onako zagrebu po površini i to je to, malo njih zanima stvarno muzika, malo njih je proputovalo negde, slušalo neku muziku, išlo po nekim žurkama, a svi već imaju prevelika očekivanja. Pozdrav Club & Barovcima sa Mikonosa. Sezona u Mikonosu, to jest na Mikonosu, je ove godine malo drugačija nego što je bila. Imali smo 10 dana zatvorenog prostora, to jest policijskog časa. Ceo Mikonos je bio zatvoren, nije smela da se pušta muzika, niti da se ljudi okupljaju. Grčka ove godine je izdala neki specifičan zakon gde ne sme da se pleše ili da se stoji. Samim tim je sezona malo drugačija nego što je bila. Sve u svemu, jako puno ima žurki, ovde su najpopularnije dnevne žurke, dovode strance, puno DJ-eva koje smo mi već slušali, ali po malo drugačijim cenama. Sve u svemu, Fake Cake je ovde u jeku, punom parom. Mnogo mi nedostaje Novi Sad i žao mi što nisam bila na Club & Baru. Nadam se da se vidimo uskoro i ljubim vas sve i želim divno leto. Kako stižeš da radiš, da održavaš i klub, da vodiš i karijerom da se baviš? Kako uspeš sve? Pa, trenutno sam u klubu Tunel dogovorio neku preraspodelu odgovornosti sa svojim partnerom, tako da dobar deo stvari koje su mi smetale da bi se bavio ovim sada radi on, tako da mnogo mi je lakše da funkcioniše. Je li imaš neku strategiju što se karijere tiče ili sve radiš onako kako ti u trenutku dođe? Pa vidi, ja sam lokal patriota, volim da sviram ovde i eto, za početak se nadam nekim svirkama u regionu. Budimpešta, Bukurešt, Beograd, naravno Novi Sad, tako da uživam da sviram ovde za naše ljude, nemam neke prevelike planove vezano za sve, ali eto, možda i to dođe jednog dana. A što se Cmok Rekordsa tiče, kakva je trenutna situacija sa tim? Pazi, Vuk mi je otišao da uzgaja pčele. Dobro. Tamo negdje u Nemačkoj, ne znam ni gde, u nekoj selendri. Vuk Bijelac, o njemu pričamo. Stvari, ne znam da li mi je otežao ili olakšao, to sad bi morao da smislim. Kao da je taj može da se vrati. A šta se dešava dalje sa Cmokom, što sa izdanjima? Ništa, trenutno radimo podcast serijal, gde je kao sat i po vremena, uglavnom neke live muzike koje snimamo sa žurke. I eto, bit će nekih izdanja koje su trenutno na stand-by zbog cele ove situacije sa koronom, jer opet sam gledao da natempiram izdanja kad ima žurki, da namistim i ljudima da mogu da izaberu muziku, kupe i da sa tim trakama ovdje puštaju na nekim eventima. Tako da, eto, planiramo Cmok sad preko malo kalidoskopa kulture naredne godine da još malo proširimo te koncepte gde će biti razni i možda paneli, skulpturisti, vidjet ćemo sad, da ne bih da obećavam previše da se nešto ne desi, ali eto, bit će neki lepih planova. Nemamo više, mi koji miksamo i sviramo vezu sa klubovima, mediji su veza između nas i njih, to nama fali, ajde kažem, stvarno jako, jedan od retkih medija za koje mogu da kažem iz Srbije, koji čak nisu ni klubski mediji, ajde, Agelas i Galeb, ono što radi stvarno zaslužuje poštovanje, jer su uzeli da rade nešto svoje, nisu pristali da se prilagođavaju ni drugim očekivanjima, ni nekim standardnim šablonima.
tako da nadam se i od tebe da ćeš da budeš nezavistan i da guraš svoju priču i da će ovo neko da prepoznaje i da ovaj danas znači. Baš ti hvala. Mi smo tu da pomognemo. Evo odmah da te pitam, gledao sam gostovanje Dušana Kaličanina koji je programski direktor Novi Sad Grad kulture projekta. On je gostovao kod Galeba i jedino što sam očekivao iz tog intervjua je da čujem nešto što ne znam i da čujem nešto o njegovom poslu danas. Mislim da i Galeb nije toliko više aktivan na sceni, ako je reč o muzici. Zanimalo me čime se bavi, šta se dešava u mom gradu i sedeo je pred jednim dobrim novinarem, ali ja nisam dobio odgovor ni na jedno pitanje koje me zanimalo. Ono što je meni bilo intrigantno, ne sad da kažem da mi je zasmetalo, ali Dušan je nekolicinu omladine iz Novog Sada gde sam bio i ja primio u kancelariju Evropske prestonice kulture. Bilo je reč o nekim projektima, o nekim idejama da se realizuju i samo je nestao. Nikom ništa nije rekao, samo više nije bio tu. Ne znam koji su razlozi, da ne ulazim u to da li je kriv ili nije, ali smo svi onako ostali, šta sad, nema čovjeka sa kojim se pričao i sa kojim se dogovarao. Radi se o prevelikoj romantizaciji scene, previše se priča o nekim starim vremenima koje su bila kao neka najbolja i koje su neponovljiva i to stvarno mene užasno mi smeta, jer kao došli su neka nova vremena, došli su neki novi ljudi, zvuk je nikad bolji, tehnika, klubovi, sve imamo mnogo bolje nego pre, jedino što smo izgubili kao ljudi, to je ta zajednica koja je nekad postojala među njima, eto, ali da kažem, ne znam koga da krivim za to, da li je ovo moderno doba ili je to neka globalizacija, svi smo se rastepali u neke male ekipe i to tako kako je bilo pre više ne može da bude danas. Znaš, ne ideš ti koji slušaš disko sa ovima koji slušaju trance ili techno. Eto, nekad su ljudi išli na sve to zajedno, više su se družili, više su delili stvari. Sad su neka druga vremena došla, a to nema veze previše sa muzikom. On je u tom intervju sa Galebom rekao da postoji samo jedna alternativna ekipa ljudi iz Novog Sada koje treba podržati. Ta ekipa radi svoj podcast, oni pljuju, psuju, prde i ostalo u svojoj emisiji, a on je rekao da jedino njih treba podržati. Jel znaš čemu se, znaš kome govorim? Radi se o klinici, to jedan moj prijatelj, to je dvojica vode, taj TV radio show, mislim oni su onako specifični i vole da se zezaju iz tog nekog zezanja, iz te neke vulgarnosti što predstavlja sve njih, to je njihovo prirodno stanje, gdje je, da kažem, skrenuta neka medijska pažnja. Meni su oni kao gotivni i to sve, ali ne znam da li bih baš svrstao neki segment kulture ili neke alternativne sredine. Dobar dan iz prekrasnog Berlina. Evo, ukratko ćemo vam probati predočiti situaciju šta se dešava na elektroničnoj sceni u prekrasnom gradu. Publika se nažalost više ne dijeli na ljude koji vole techno i ljude koji vole house, već na ekipu koja ima vakcinu ili je nema. Dosta je naporno, ali izvedivo. Clubbing je manje više fokusiran na dnevne žurke. Ako želite veliki klub sa osrednjim line-upom, idete u A-lista klub sa vašom potvrdom o vakcinaciji. U slučaju da je nemate i želite osjetiti malo pravog berlinskog undergrounda, vjerujem da ćete naći nekakav klub i uistinu zadovoljiti također svoj, ako je veći širi muzički apetit. Mislim da sva ova priča oko korone, oko vrlo stresne situacije u gradu, među ljudima, oko line-upa, oko klubova, oko love i oko svega, vodi ka tome da će se roditi jedna novi clubbing experience u Berlinu koji vrlo liči na stari underground štih koji je prije 20 godina Berlin i držao pod velikim imenom techno kraljevine, ne? I mislim da se ide u tome smjeru jer postoji jedna nova generacija koja uistinu vjeruje u pravu underground glazbu i koja vjeruje da se u klub ide na line-up, a ne radi kluba. I bez obzira s kojim ciljem ćete doći u Berlin, vjerujem da ćete ispuniti i jednu i drugu želju ukoliko je imate. Za Fake Cake iz Berlina, Linda Riggs. Koliko sam u pravu kada sam rekao da je danas folk rave uveliko na snazi i fake cake u punom jeku? Pa, mislim da si dosta u pravu. To je više od 90%, jel? Da. Hvala ti, Runi, idemo u bazen malo, jel može? Čekaj, moram da uđem u bazen. Pa ne mora se ništa, je stvarno kupaći. Je stvarno kupaći? Što ne znam. Ajde idemo da vidimo. Ajmo u bazen. Možemo da sadamo nivicu ili nešto. Ćao momci, možete mi kažete šta je za vas fake? Šta je za nas fake?
Pa verovatno nešto što nije previše realno istinito, recimo, ovako bukvalno. To, Au. slažem se. A šta mislite, koliko zapravo fejkujemo u stvarnom životu i na žurkama? Pa veliki procenat je onako, i emocija, i rečenica, i nekih odnosa sa ljudima. Tako da treba težiti nekom istinitom momentu i nekoj iskrenosti. Jeste vi večeras fake ili cake? Cake, verovatno. Cake. Odlično pitanje. Jeste vi večeras fake ili ste cake? Cake. Cake, super. Ne, ja sam pancake večeras. Jeste vi večeras fake ili cake? Cake. Fake, Neću, fake, ona je fake. fake. Šta je za vas fake? Pa ovo sad, jel? Pa vi... Šta je za nas fake? Pa kad neko dođe negde, a nije namenjen da bude tu. A hoćete da budete više fake ili cake? Cake. Fake cake. Fake cake. Totalno. Šta je za vas generalno fake? Ona. Ona. Dovoljno. Pa dobro, znate da sam fake, zašto me to uopšte i pitate? Ja ću uvek da budem fake. Šta je za mene fake? Pa sve ono što nije po meni prirodno. A šta? Što je najbolje. Ja sam uvek za to da budem prirodna. A kome se ne sviđa, žao mi je. Znači večeras ste više cake nego fake. Ja idem da se provedem kao onako kako jesam uvek. Ćao, jesi ti večeras više cake ili fake? Cake. Nemam pojma. Idete. Da budete više fake ili cake večeras? Cake. Šta je za tebe fake? Sve što nisi ti. Kad se pravi nešto, nije to to. Jel' tako? A to se vidi posle nekog vremena. A misliš da si više fake u undergroundu ili, na primjer, kad odeš na posao? Ili ljudi generalno? Ja nikad nisam fake, ali ljudi su svi danas fake. A jesi ti večeras više fake ili više cake? Ja sam uvijek cake. Runi, je li ti lepše ovde u bazenu nego tamo gde smo bili? Jeste, mogu ti reći. Je ti lepši ovaj jednorog ili kornjača? Lepše mi ova kornjača, delujem udobnije. Je li više voliš after ili žurke? Pa žurke. Afterima zna da bude kritično. Stvarno? Sve u svoje vreme. Tako da... Sad trenutno žurke. Da. Sad smo se trenutno malo navikli na ovaj novi režim korone, tako da ljudi su jako poludeli, vidim da su željni zabave, druženja i željni su da se grle i da se ljube i da pričaju i tako sve to ukupno. Pa se grle ljube sad ovim što? Svi. Je žurka u fulu? Pa, jeste. Vraća se to polako u svoju orbitu. Da kažem, na početku je bilo malo stiskanja, malo su ljudi bili odvojeni, malo je bilo komplikovanije da se približe. Napoštite ovaj jednorog. Neće. A kaži mi, pošto čovek je ono što radi i kako se ponaša, čovek nije ono što govori o sebi. Šta ti misliš? Je li istina ono što ljudi pričaju o tebi, šta god da pričaju? Ja ne znam to, ni to prepuštam drugima, tako ne pričaju. Da se baviš time? Ne, mislim da je mnogo lepše baviti se delima nego pričama. Pogotovo sitnim pričama koje će da ti odvuku neku energiju. Pošto si ti glavni programski menadžer u svom klubu, normalno. Kaži mi, kako se danas prave line-upovi? Nekada se to pravilo po muzici. Znalo se tačno koji je DJ dobar za warm-up kad je zvezda. A danas imam utisak da to nekako ide bratski. Ti meni, ja tebi. Šta misliš o tome? Ne mislim baš mnogo lepo o tome. Iako sa ljudima sa kojima deliš iste interese je lepo jako da sarađuješ bezuslovno, bez neke ucene, bez nekog uslova. Tako da ja stvarno volim tako da sarađujem sa ljudima, ne volim da se osjećam dužan nekome kome je pozvao u goste da sviram ili da se neko meni osjeća dužnim i eto, kod nekog bookinga koje sam radio onako često, to je stvar koju napomenem. Da bi se ljudi osjećali lepše i da ne bi osjećali neki pritisak da su nešto, da kažem, dužni. Je li imaš nešto specijalno u svojoj rider listi? Volim dobru domaću rakiju, to je danas retko snaći. A Red Bull? I Red Bull. Voliš? Volim. Da li si se raspitivao o tome kakav je to bio ranije Club and Bar i šta je bio Club and Bar? Nisam te pitao da li znaš uopšte šta je Club and Bar bio ranije. Da li si ti slušao nekada, ti si bio mlad? Pa ja sam 93. godine rađen, tako da ja sam imao prilike 8 godina kad si ti počeo. Pa ti znači skoro nisi ni stigao ništa ni da osjeti? Nisam, da. Ostao je taj neki stari materijal gde sam vidio da ste bili neka platforma i mediji
koji je promovisao underground kulturu putem radija, putem intervjua, mikseva i tako dalje i eto, to je opet napadalo. A si pitao neke drugare, DJ-eve, ko je Toni, što on hoće od mene i što on radi? Nisam se previše raspitivao, eto, dovoljno ti je referenca bila preko Vlade Ačića, Fakira, nekih ovde gradskih lokalnih faca Novog Sada. Klaven bar je za mene predstavljao neku vrstu utočišta u kojem smo mi, mladi entuzijasti, u tadašnje vreme udisali i živeli muziku. Klaven bar ekipa, underground ekipa Novog Sada okupila se oko mikrofona svojevremeno od 2001. i napravila svetionik u Novom Sadu. Klaven bar još 100 godina. Klaven bar je za mene kada Toni uskače na plaži Malaja prvi put u vodu posle prvog rejova i kaže ovo sam ja. Kaže ovo sam ja. Nakon toga sam gostovao u emisiji Klaven bar i hvala ti Toni za svu podršku. I ja smo se upoznali pre toga, posle su, da kažem, ljudi koji su sarađivali sa toga, koji su imali sve reči, hvala za tebe. Pa hvala i njima i tebi. Kaži mi, ili ima nekih pitanja koje ne bi voleo da ti pitam? A ne znam, zavisi, čini mi se da DJ-evi, bar iz ovog nekog mog horizonta, žele više onako neki mirni život ispod radara. Tako da... Pa ćeš da kažeš da oni sami traže? Pa, živimo u 21. veku, ovo je vreme pažnje i publiciteta koliko su svi jako željni. Da. Mislim, neko ko se bavi nekom, da kažem, umetnošću i muzikom na pravi način, ne želi svoj privatan život da zadrži za sebe i da ga čuva. Ti ne bi ni voleo da se o tebi piše. Pogde, šta radiš, s kim paparaci da te vijaju? Pa ja ne znam zašto bi to nekom bilo iskreno interesantno. Je li to možda do publike? Ako ti takva publika, onda o tebi pišu. Ako tvoja publika ne voli to da čuje, onda mediji ni ne pišu. Ja se družim sa mojom publikom, to su moji prijatelji, jedni od najboljih. Idemo zajedno na mora, idemo na odmore, na slave, na rođendane, na svadbe, tako da sve što treba da se zna, oni znaju. Znam i ja o njima. Aha. Jel puštaš ploče i CD-ove istovremeno, kombinuješ? Da, sa CD-ova sam malo sišao u poslednje vreme. Smejali su mi se već godinama, pošto nosim punu torbu diskova, koja sam došao iz 15. veka. Ali pravo da ti kažem, CD me nikad nije izdao. Ti znaš da su DJ-evi nekad vukli torbe, da je to bilo? Da, imam ja punu torbu case-ova, čudmene case-ova, pun case diskova. Da će prvi Klaven bar biti vinil ili? Pa bit će kombinacija digitalne muzike sa pločama, to se ti ponovno večeras. Tako da, kombinacija svega, iako je moderna muzika dosta napredovala i trenutno vinil industrija ne može to da prati. Tako da dosta je nezahvalno, pa da. Izlazi mnogo muzike i sve je bolje i bolje. Jednostavno, dok ploča izađe, to je neki proces od 3 do 6 meseci, dok se pusti u prodaju, dok ti stigne kući, dok ih ti staviš na gramofon na žurci, ona je već odsvirala svoje i prestala možda da bude interesantno. Čovjek generalno ono što radi i ono kako se ponaša, a nije ono što kaže sam o sebi. Jesi ti često ono što treba, da li si ikad ono što treba ili si uvek ono što jesi? Pitaš me, jesam fake? NPR? Pa pustio bih ljude ipak da odluče o tome, nije na meni. Ja se trudim da budem prirodan što više mogu, iako to je večita borba jer smo izloženi raznim pritiscima. Nekad često neke stvari uradiš koje ne bi uradio, svi smo pod nekim pritiscima od posla, od porodice, od prijatelja. Čovjek je po prirodi bi trebalo da je slobodno biće i ja mislim da čovjek bez pritiska može da ostvari pun svoj potencijal. Jesi ti u polu slobodno biće? Ne. Zašto? Pa, recimo da sam na 65%. Ja misliš da je to normalno u današnjici? Da, mislim da je normalno, ali mislim da možda neki drugi ljudi su mnogo manje slobodni od toga. Još gledalcima da kažemo, šta bi to bio fake DJ? Fake DJ? Pa, onu stvar koju često ponavljam i svojim prijateljima, ne volim bilo kakve situacije u kojima čovek gubi svoj sopstveni integritet, bilo to muzika ili razgovor sa nekim ili kuvanje ili pevanje, tako da jako poštujem ljude koji poštuju taj nepisani zakon o svojoj ljudskoj prirodi i to je za mene real osoba, a fake je ono drugo. Neko ko se možda više prilagođava da udovoljava nekim očekivanjima
veliki većina. Ti putevi su meni nejasni. Jel' tako? Da. Pa zbog toga si u prvom Club and Baru. Hvala ti još jednom što si došao u ovaj prelepi bazen. Tako je, u ovo prelepo etno selo. I ja sam siguran da ćeš ti večeras da odvališ ovu žurku i evo ljudi su svi nabrijani i hajpi u fulu i s razlogom su prvi gosti. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Hvala. Fake. Masa koja se ponaša onako kako se u stvari ne osjeća. A šta misliš kakva je večerašnja žurka iz pozicije nekog koji je služio goste? Pa masa je bila super ako gledaš na to, ako pitaš za goste, svi su bili odlični, stvarno su došli da slušaju muziku i tako se ponašali. Mislim da nije fake bilo ništa. Jel misliš da je DJ Rooney pravi izbor za snimanje ove prve emisije Fake Cake-a? Jeste odlična osoba bio za ovo. Dobar je znači? Uvek, kako ne. Stvarno. Odličan izbor. Koliko ste fake, odnosno šta je bilo večeras fake? Žurka je bila fake. Ozvučenje, super. A mislite da je Rooney pravi izbor za prvu emisiju? Jeste, naravno, da. Jeste sad još više cake nego što ste bili kad ste došli? Cake smo... A cake, aha. Cake smo zapravo kako smo došli, da. Sve je cake, samo ovako. Da. Jeste sada više cake nego kad ste došli? Pa možda sad jer su malo pokvašeni, znaš, urađena je glazura. Sasvim potpuno sasvim zgodni. Ko je ovdje najjači, zapravo najjači Dasa. Show them boobs. Za mene, ja sam fake. Ja sam uvek cake. A šta je za tebe cake? Šta je za mene cake? Tortica jedna malena. Slatka mala, izvrnuta torto. Svi te vole. Slatka mala, izvrnuta torto. Dno ti na vrhu stoji. Fake cake! Kada su me pitali zašto je DJ Rooney prvi DJ gost u prvoj novoj Club and Bar 2.0 emisiji, odgovor je bio kratak i jasan. Zato što je zaslužio. On je jedini koji me podsjetio na stari nekadašnji Club and Bar, jedini iz celog regiona i sa klubske scene. On je donekle zaslužan zato što sam ja dobio energiju da pokrenem novi Club and Bar. Stoga, on je prvi gost i on će prvi da odvali ovu prvu Fake Cake Club and Bar epizodu. U stvari, on će da pomogne nama, vama, publici, da budemo top kada idemo na TV. Jer kad se ide na TV, onda treba da budeš top, full fake cake. Tako će i da bude. Vidimo se u novom Club and Baru. Budi ono što treba. Od undergrounda do TV ekrana. clubandbar.rs. Ćao, vidimo se.